Nad našim narodom u Crnoj Gori nadvila se velika nužda, ali je molitva najjača molitva, ali je molitva najjača sila. Sveti Sava, Sveti Simeon Mirotočev i Sveti Vasilij Ostroški i Sveti Petar Cetinski okupili su naš narod na molitvu Gospodu i Presvetoj Bogorodici. A mi znamo da molitva može da pomera i brda. Kako onda da se ne nadamo da će molitva odagnati i ovo zlo koje se nadvilo nad našim narodom u Crnoj Gori? Poslednji događaj potkrepili su nas u znanju da je crkva Hristova najjača onda kada je progonjena. Tome nas uče prvi vekovi nakon Hrista, ali tome nas uče istorija naše pomesne pravoslavne srpske crkve u vreme robovanja pod Turcima ili u vreme hrvatskog i albanskog genocida. To znanje nas okrepljuje i daje nam snagu, ali to znanje nema Milo Đukanović, kao što ga nisu imali ni carevi koji su progonili hrišćane. U svojoj ludosti on misli da kao deklarisani ateista, odnosno bezbožnik, pravi svoju partijsku kvazi crkvu i zbog toga desetine i stotine hiljada ljudi sa krstovima u rukama, ikonama šeta Crnom Gorom sa jednom jasnom i glasnom porukom: ne damo svetinje! Ne damo! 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 Svetinje! Hvala Gospodu Bogu što je na čelo našeg naroda u Crnoj Gori u ovim teškim vremenima postavio takva dva ljudska bisera, kakvi su njegovo visoko preosveštenstvo mitropolit Crnogorsko-Primorski i egzarh trona Pećko gospodin Amfilohije i episkop Budinjansko-Nikšićki gospodin Joanikije. Njihova mudrost garant je svima da će se ova borba voditi blagosloveno, ali njihova odlučnost nam je garancija da će se ona završiti pobedom pravoslavnih. Podsjetit ću vas na kraju, braćo i sestre, na Sabor Trojičindanski u Podgorici i na Sveto Vasilijevski sabor u Nikšiću, gde su se naša braća zaklala da će svoje živote ako zatreba braniti i svetinjama, svoje svetinje ako zatreba braniti i životima. Tada na rečima, a nakon toga i na delima pokazali su nam kako se brane svetinje. Mi smo ovde da im pokažemo da smo sa njima, sada molitveno, ali i da smo sa njima šta god ta borba bude nosila sa sobom. Kako radili, tako nam Bog pomogao. Ne damo svetinje dogodine u Prizrenu. Zle strukture koje su udarile na srpsku crkvu i srpski narod u Crnoj Gori planiraju da udare i na Kosovo i Metohiju. Planiraju da uvedu lažnu državu Kosovo u Ujedinjene nacije. I mi, srpska omladina, danas ovde i svakog narednog dana pred Bogom se obavezujemo da nećemo dozvoliti to i da nećemo dozvoliti takvu izdajničku stvar da se ikada desi u srpskom društvu. Sada će se obratiti Uroš Toiljković, student Pravnog fakulteta. Braći i sestre, pomože Bog. Prenosim vam pozdrave iz Bratske Toplice, mesta gde se pre jedno 150 godina naselilo na hiljade izbeglica iz Crne Gore, koji nisu zaboravili svoje srpsko poreklo, koji su pre nešto više od 100 godina zajedno sa braćom iz Srbije, Toplice, Raške, Kosova i Metohije digli najpoznatiji ustanak u Prvom svetskom ratu. Ni danas, kao ni tada, neprijatelji udaraju na naš narod kroz nepravdu, asimilacije, bezakonje i teror. Velika sila se digla na naš narod. Mnoge velike carevine, vojni savezi, poltronski vladari udarili su na sve nas. mislili su da su bili dovoljno jaki. Kao što vidimo, njih više nema, a naš narod još uvek postoji i postojac još vekovima. Mislili su da granice njihovog terora ne postoje. E pa prevarili su se. Te granice smo iscrtali nekada svojim otporom i pokazali smo da granice vere, poštenja, rodoljublja i patriotizma nemaju granica i da ćemo pobediti i ovaj put kao što smo pobedili nekada. Što se tiče ovog zakona, o njemu je mnogo toga rečeno. Ja nemam nameru da ga komentarišem nešto puno, samo ću citirati jednog rimskog pravnika i filozofa Cicerona. On je rekao jednom davno da što je bliži kraj jedne države, to su njeni zakoni sve luđi i luđi. Kada će biti kraj te marionetske, mafijaške države Montenegro, to ćemo još videti. Ali za sada sigurno znam da nema veće ludosti nego proglasiti Raspopa za patrijarha, ateistu za graditelja crkve, agnostika za branioca zakona o veri, izdajnike za heroje, a rodoljube za okupatore izdajnike. Pa vas pitam, ima li išta drugo nego okretanje jednog brata koji nije zaboravio svoju istoriju na drugog, odnosno obrnuto. Jednog brata koji je zaboravio svoju istoriju na drugog koji još uvek nije. Trenutak je da ustanemo. Srbija nas zove i Srbija to očekuje. Jedino se za nju moramo boriti. Živela Srbija, ne damo svetinje! Još jedan hrabar čovek u Crnoj Gori, učesnik Litija, podoficir Darko Mrvaljević. Suspendovan je i mi im ovom prilikom pružamo reči podrške i pozivamo sav srpski narod i crnogorski u Crnoj Gori da istraju u odbrani svetinja. Pozivam vas da pratite Facebook stranicu Studentski klub Pravnog fakulteta i Facebook stranicu Beogradska litija, gde ćete moći da se upoznate sa svim narednim informacijama i organizaciji narednih litija. Planirano je da naredna bude 27. marta za 2 nedelje, ali pratite zbog svih informacija trenutno u društvu vezano za ovu zdravstvenu situaciju. Želeo bih i to, još ovo da kažem, da srpska omladina mora istrajati, a da svi građani Beograda moraju da joj pruže podršku i da svi zajedno neprestano upućujemo reči podrške i jednu rečenicu: ne damo svetinje! Dobroveče, Bog pomogao. Moje ime je Stepanović Danica i ja sam student Beogradskog univerziteta. Apsolutno, kao potomak ljudi koji su kroz celu svoju istoriju stradali za veru Hristovu, osjećam se dužnom, ali ne doživljavam tu dužnost kao nešto što mi je nametnuto, nego nešto što je prirodno, normalno, logično i jedino ispravno. Ne, daleko od toga. Apsolutno, mi smo ovde iza krsta. Kad je krst ispred tebe, šta može protiv tebe? Hvala vama, svako dobro od Gospoda. Oče naš, koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja, na zemlji kao i na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Amen. Ne damo svetinje koje slave Božije ime, ne damo svetinje jer su naše odamine, ne damo svetinje, naši preci su ih digli. hoću. To to to. Baš, vidimo se. Dobro bilo. Odlično. Svaka ti čast. Pardon.